Alo, e, uspio sam nekako da skinem nešto zajebalo ovo pokacivanje drona u mobilni, pa snobil, znaš, pa sam samo nekoliko par fotografija što sam uspio imao. Pa, pa jedino tamo, pa mislim, imam jedno ovo kako se zove, 50% baterije, nije problem, to ću raditi, nego samo tamo da da prekinut ću live i to. Oni su potpuno dobro nam to smeći. Jedno je bilo kada ću prostati, neka se prišli sun pre časno sam. Ovdje, ono, na, mi smo svi prosti novinari. Uzeo nas gošći ko čekamo, oni se idu ovdje na skroz drugu stranu. Mislim, baš. Dobro, ajde, ovaj, kad budem stigu na raskrsnicu, radit ću odande, ono, dronom. Ajde, ajde, čao. Tako da će par stotina, možda hiljada otići. Ali ovo, ne, ovo je masa dovoljna za bilo kako bilo kako. Znači ovdje imaš par hiljada, ljudi je bilo 9 ljudi, ovo je bila dobra blokada. Znači što je, samo ovo, ne smisli da će ih imati. Thank you.
u blizini Bore zgrade. Ko je gde? Tu ne, si vidi Murio što je prošlo. Nisam vidio uopšte. Tamo ne. A idi vidi ti kako gori. E, ajde hoćeš vidiš, probaj kako mala kolona prođe. Okay. Probaj vidiš gde je kraj kolona do znamo. Ne, ozbiljno, probaj nekako, po pisa ne ako možda vidiš. Pa da, da, E, ali ruta nam je pravda. Jeste, samo i ruta nego što je tempo. Znači, ja sam bio na početku tamo nešto vezio. Šta gori? Čekaj, stvarno nešto. Da. Izlazite na polje! Izlazite na polje! Ne, ne. Bađe, bađe. E, gdje se na kraju ide, ljudi? Kuda na kraju se ide? Znači, pravo po partizansku. A da. Najgore, znam, sve znam. Ljudi, trebalo je tako da bude drugčije. Sve znam. Tako, paske bače. Ljudi, meni pričaš, ja imam 127 kilo, meni je najteže. Ono je bez veze, bro, trebalo je, mislim, neće otići od 9 da blokira. Znači oni su potpuno promijenili trasu, mi sad idemo ovdje ovom pisačkom, mi sad idemo u partizansku vekom potrasta, da uđemo u partizansku i onda ćemo iz partizansku se spustiti do Temerice. Znači ovo je potpuno ono debilana. Jedno se dogovore, drugo radi, treće je nas. Aha, e, gdje je kraj kolone, imaš ideju? Aj, ako... Uj, jebote, dolaze, ja sam upravo na uglu Stojaša Tomić. Ako je to, to ti je sad... Uu, to je velik broj, to je baš ono, hiljac. Okej. Okay. Ajde, čao. Znaš gdje je kraj kolone? Znaš gdje je kraj kolone? Skreći s kralja Petra. Skreći s kralja Petra? Ksenija je na kraju kolone. Ona je tamo ostala, jel? Da, snimaju. Probamo može da nadržaj gdje? Pa ona. Pa probaj, ali možeš, da. Ima staza gore. Ima pored za biciklista. Ne, nisam. E, kraj kolone u kralja Petra. Ksenija je tamo. Hiljada, ovo su hiljade. Ja mislim trebali bi da snimam da vidim. Znači ovo su hiljade, ovo je ogromna kolona. A, da, sad ću samo. Znači kraj kolona ulazi iz kralja Petra. Dobro. Znači to su hiljade ljudi. Koliko? Da. Radivo je! Ne, kraj kolone ulazi iz kralja Petra. Da, vidi? Vidi desno, oni ulazi u kralja Petra. Uvrda, drži, samo da znaš koliko ima masa. Ima ne uzosti. Ja ću, ostani tu! Ti je, ti vratio, je! Odakle? Mi je bilo momo. Jo, brate, izvini, ja pobrko, da. A, jo, da, ti bio u Hrvatskoj, da, znam da si negdje otišao, a i da je ovaj otišao, znaš, sam, Siriško, sam tvoje. Dolazi Barara 26. Stvarno?
Ajde onda se ovo oduži pa da malo šeta. Ej, daj stanite tamo da ne skase ljude. Ja nisam smijao vama toliko, da zoomiram ove kako se zove, mi smo ipak... Znači, kolona je na kralja Petra još uvijek ulazi. Nemo! Ksenija je pri kraju. Pa je vidjela, sad sam zvala. Čuješ ovo? To su ti hiljade i hiljade. Bukvalno imamo 10.000, vrata. Da, možda i 10.000, da. Pa treba mi kupiti, ako ima neko laptop i začunat ću lako, ne mogu na mobilnom. Da, ali ako je tako stvarno, onda je... Pa, bit će ljudi zabukla do autoputa. Pa znam je da si malo. Da razvijem u centra dođu. Da znaš? Sve te pitam, vidiš nešto nevješ o ovom prizoru? Vidio sam! Znači, bukvalno hiljade, hiljade Novosađana u velikoj protestnoj šetnji koja prolazi sad upravo pod nadvožnjaku Kisačkoj. Nemoguće opisati. Znači, Yeah.
Znači, bili su od raskrsnice do raskrsnice. Da, da. Ja sam rekao izuštaju više hiljada, nisam sam došteo da lupetam. Brate, 10 hiljada. Kako? Pa možete 10. Treba mi. Pa evo vidim. Ma sam, ovo je hiljadi. Ušiću, odlazi! Ušiću, odlazi! Ovako ili ovako? Voda. Odlazi! Ušiću, odlazi! Ušiću, odlazi! Odlazi! Beograd ponovo prepun. Da. Prepun, znači bilo je, kažu na ispred skupštine bilo prazno, ti se kao. I sada u šetnji, ko je ovde? Ja sam mislio da će malo sakatiti time što je su druge gradove, ali to je Beograd izvokšen. Mm. Nikoli stanovnici makom. Hvala, koliko da je zavljeno. Da ponovimo, znači, protest Srbije protiv nasilja u Novom Sadu, prvi put posle mesec dana se ponovo održava, prethodno su bile dve šetnje, sada još jedna, i imamo situaciju da malo, ovo znači da se pojav se nezgodno parkirao, ali dobro. Nemoj, Ogene, nemoj! Ali hiljade, stvarno hiljade novosađena u koloniji, nezabeleženo u zadnjih nekoliko godina. Ovo je čak i veće okupljanje nego što je, znači, bilo jako dugo unazad. Da, ovaj, sad sam računao. Vladene! E, sad nemo kaže sve se računa, 50.000 da vrati u zauzirat, da to ste kolona. Ok.
Ajde, probat ćemo da vam odavde, da vidite malo kako oko to ljudi dolazi. Odavde, pa ćemo se prebaciti tamo na drugu ogradu jednu.
sasvim mračno, 50.000 fotografija. Znači, ne bude jedan kapalac. Znači, 750 ljudi će MS uživo izbaciti. Možda. Šta će mi biti, ovo je previše. Lepo, super, super. I to na ovu debelnu ruku. Mislim da ostao malo. Ništa, sledeći put auto puta lepo. Pa ko preživi? Pa tako bi trebalo, mislim da je to sledeći put. E, ali na šta? Da se masa pogleda dođe ovde, pa odakle da idemo na autoput. Da ne umreš. Jedino što Vučić radi, da odnosi ti autobus. Brate... E, je moja ulica ta lična za sve? Da, evo. Nije sve bilo, juče bio onaj da, što masa ti što ide. Da, se vraća, ono i što mamu nešto da. Da, da. Znači, ako sam dobro računao, znači ima par 10.000 kvadrata drže. Neće pogrešiti 10.000, mogu i više. Pazi, ako je 10.000 kvadrata fizično drže,
Ne bude jedan čovjek koji odrasta u toj tijeli školi. Jesu, ovo nije bilo ono sad. Dugo, dugo nismo imali. A ovo je baš onako kolona. E, sad ćemo mi da malo da prekinemo live, da bi mogli da snimimo i tu gužvu. Idemo malo ispred. Ovaj. Napred, ne, možda da snimimo tu veličinu da vidite taj broj ljudi. Otićemo skroz na Partizansku, pa ćemo ih tamo dočekati. I taj menijsku stvari ugavimo, Partizansku smo. Idemo malo brže, idemo ispred kolone. Ne može nigde, ne može, okriči ga, okriči ga. Okriči ga, okriči. Okrenite! Ajde, Rikve! Nećete moći proći. Eto, ima ljudi koji misle mogu da prođu i kroz 10.000. E, prekinut ćemo live, pa se uključujemo malo kasnije. Samo da se namestimo u drugoj lokaciji.